E da, dobro jutro. Još jednom nastavljamo jutarnji program sa mnom ovoga jutra. Su Didanović Marko, trener, karate trener i Damir Đorđević iz Sportneta. Dobro jutro i dobro nam došli. Nažalost, Ljubiša Marić, koji je trebao da nam bude ovoga jutra ovde sa nama, koji je osvajač medalje i tim povoda smo ga izvali, dobio je temperaturu, nažalost razbolao se. Evo, želimo mu brzo ozdravljenje, ali vi ste tu da nam ispričate sve novosti, šta se dešava u sportu i šta se dešava u karateu. Dakle, svetsko prvenstvo je za nas nedavno održano, imali ste puno uspeha, puno medalja, žene su osvojile zlato, čini mi se, jel tako? Jovana Preković je ponovila njen uspeh od prethodnih godina i ponovo je svetska šampionka u karateu. Muška seniorska ekipa je osvojila srebrnu medalju i ovom prilikom im svima čestitam na tom velikom uspehu. U okviru muške seniorske ekipe bio je i naš član našeg kluba, karate kluba Žandarmerije, Ljubiša Marić i konačno je osvojio i on tu dugo čekanu medalju na velikom svetskom prvenstvu. Da, kasnije ćemo da pogledamo i fotografije sa prvenstva tog svetskog i zaista bih rekao da je bilo fantastično. Koliko je bilo učesnika? Je bilo teško doći do medalje? Pa naravno, mislim samim tim što je svetsko prvenstvo u pitanju, mnogo je teško doći do medalje jer tu na svetsko prvenstvo dođe samo oni koji su najbolji iz svojih zemalja. Naravno, pogotovo sada kada je karate prethodne godine bio na olimpijadi u Tokiju, mnogo je porasla ekspanzija za ovim sportom, tako da sve je jača konkurencija i sve je teže doći do medalje. Kada pričamo o karateu, negde i to preporučuju, dakle, stručnjaci da kada su deca mala, da uvek taj neki prvi sport bude individualni sport i negde se skoro svi odlučuju za karate. Dakle, kao kolektivni sportovi mogu tek tamo od 6. do 7. godine, ali deca su do te godine, nemaju tu sve da trebaju da dele i kako to izgleda i onda preporučuju te individualne sportove. Karate je tu u 99% slučajeva broj jedan sport sa kojim se počinje. Koliko njih ostaje u karateu ili koliko je karate u stvari dobra i za šta je dobra baza za dalje? Dobro ste rekli, složio bih se sa vama. Karate je odličan bazični sport, jedan od osnovnih bazičnih sportova za razvoj dece. Ako zanemarimo tu fizičku aktivnost koju deca imaju, deca tu sazrevaju u nekom mentalnom smislu. Znači, oni nauče, što ste rekli, lepo da dele, nauče da se odnose prema svojim obavezama, da prihvataju tuđi autoritet, da prihvataju druge drugare koji su malo različiti od njih. Tako da sve to kada se sabere, na kraju ispadne jedan kvalitetan čovek kroz nekih 15-20 godina. Jeste, i to je najbitnije da od naše dece pravimo ljude na prvom mestu i to dobre ljude. Jer danas je zaista teško, ne samo kako je krenula ova pandemija, ali generalno u poslednjih nekoliko godina svi negde gledaju samo sebe, svi glaze, ne biraju sredstva i zaista nam je bitno da mi na našu decu prenesemo samo ono što je dobro i da na kraju bili šta god hoće da budu, da će biti karatisti ili nešto drugo u životu, bitno je da budu dobri ljudi. I što kažete, tu je najbitnija baza. Nastavit ćemo razgovor na temu karate, ali dajde da se malo prebacimo na Sportnet. Prvo moram da vam najavim. Dakle, prijatelji, Sportneta je javni akvarijum u Beogradu. Dakle, na kraju jutarnjeg programa delit ćemo dva puta po dve ulaznice za sve vas koji želite da obiđete javni akvarijum, koji želite da vidite zmije, ostale, svašta ima, i gmizavaca, i nema šta nema u našem javnom akvarijumu. Dakle, dva puta po dve karte delit ćemo na kraju jutarnjeg programa. Ostanite do kraja uz nas. Dakle, Damir je sa nama iz Sportneta. Šta ima novo u sportu? Evo sada nam ovaj tenis, jer nam je trenutno najaktuelniji, pa ćemo posle pričati o ovim manje poznatim sportovima, što se kaže. Pa jeste, eto, tenis je u ovom momentu aktuelan, juče onaj meč za Hičkoka, što bi se reklo, ali opet bio, jako je tenis aktuelan, vratio se opet na karate koji je doživio ekspanziju još od olimpijskih medalja. Imali smo tu situaciju i sa odbojkom, kada smo bili onako na vrhuncu, onda je krenula ekspanzija odbojke i drago mi je što sada karate upravo ide tom nekom uzlaznom putanjom. Pa jeste i drago mi je što je tu Marko iz najtrofejnijeg našeg kluba, karate kluba Žandarmerije, koji će malo detaljnije opisati baš oko te baze, dakle oko tih novih polaznika karatea, šta je najbitnije. Koristim ovu priliku da što se tiče karatea što više se promoviše, jer jednostavno bio je sad, mislim da je pridruženi član olimpijskih igara, ne znam formulaciju tačnu, pitanje je šta će se desiti, da li će ostati u olimpijskom tom ciklusu.
I mi smo... Ovo za tri godine, ali tako? Za, još se ne stvari, zna. 2000, da. Za dve godine, tako, 2,5 godine. Da. Da. Ovaj, ono što je još dodatni ovaj razlog da se radujemo tom uspjehu jeste što su naši karatisti imali samo tu jednu priliku i na toj jednoj prilici su se pokazali maksimalno. Dakle, po procentu izlaznosti oni imaju 100%, ja mislim da nijedan naš sport nema to. Tako da ovaj, baš mi onako i prijatno i radovao sam se svim medaljama. Očekivao sam da možda posle te olimpijade onako dođe do nekog zasićenja da smanje, što se kaže, tempo. Međutim, ove medalje su me opet iznova iznenadile. I tek će. Krivo mi je što ovaj, popularni Bubi nije mogao da dođe da prinese onako iz prve ruke kako je bilo, ali... Doći će. Ovaj, čim ozdravi, eto, pridružit će se pa će reći onako iz prve ruke. Ali ono što je bitno kada je karate u pitanju, dakle, pored toga, eto, imali smo i tenis kao individualni sport i rekla bih da je to možda i najuspešniji. Imamo čuvenog Novaka Đokovića koji je u individualnom sportu u svetski broj 1. I ja sam sigurna da će tako i karate kada su i individualni i kolektivni sportovi. Zaista smo takva nacija da tu definitivno ne moramo da sumnjamo u naše i decu i buduće velike, što se kaže, sportske zvezde. Ali ono što je karakteristično za karate je da nam pruža nešto što nam možda neki drugi sport ne pruža, a to je samopouzdanje. To je ta neka samoodbrana. Nažalost, vršnjačkog nasilja je sve više i više. I jako je bitno da imamo to samopouzdanje koje nam karate pruža, ali tako? Tako je. Znate kako mi u okviru kluba također radimo na prevenciji tog vršnjačkog nasilja i opet ćemo staviti fizičku aktivnost na jednu drugu stranu. Pored toga što se bavimo trenerskim poslom, mi smo pre svega i pedagozi. Znači, mi tu decu moramo izvedemo na pravi put. Sa tim u vezi radimo i dosta predavanja, odnosno tribina u okviru beogradskih škola, gde približavamo bitnost prevencije nasilja, vršnjačkog nasilja u školama, kako roditeljima, tako i deci. Samim tim radimo i na tom poboljšanju prevencije vršnjačkog nasilja. Tu je i socijalizacija jako važna. Naravno, socijalizacija u svakom pogledu važna, jer svako dete koje dođe kod nas u salu, koje dođe uopšte na karate trening, mora da nauči da prihvati i drugu decu. Sva deca su različita. Mi im prilazimo kao individuama, kao pojedincu i kada shvatite kakvo je neko dete, onda je lako njega i uklopiti u određenu grupu. Ali ono što je jako bitno da isklonimo našu decu sa ulica. Pa, tačno. Ovaj, naravno, pored karate postoji mnogi sportovi koji nešto slično ovaj, propagiraju po toj psihologiji sporta i tako dalje. Međutim, ovaj, opet kažem, karate je najbolji primjer, pošto ajde kažemo, posjeduje sve u sebi. Dakle, postoji i individualna odgovornost, postoji timska odgovornost. Vidimo sad napore mnogih sportova da se približi ženski i muški sport jednom drugom. Karate to odavno već, čini mi se, ima. Dakle, potpuno ravnopravno i sastave klubova kad pogledate, ovaj, mislim da je potpuno ravnopravno. Znaš što u drugim sportovima nije tako? Evo fudbal recimo, košarka. Ajde, košarka još ženska i zaista smo uspešne, tu nema dileme, rekla bih. Onako neskromno da smo možda čak i najbolji na svetu. Ali recimo ovo je ženski fudbal. Kada gledamo muški, ženski fudbal, žene su toliko uspešne. Evo sad je bila i reprezentacija. Da, tako pobedili imala, smo ovaj, da, uspeh. Tako da, zašto se prave te razlike? Pa pre svega bih rekao da je to geografsko pitanje. Dakle, znamo svi da su pojedini sportovi negdje popularni i negdje nisu. Ovdje kod nas imamo jedan drugi sistem da je neki, ajde kažem, balkanski mentalitet, gdje kao i poslovi u kući postoje verovatno i sportovi koji su muškarci i žene ili žene u tom nekom mentalitetu. Međutim, ovaj, kada se pogleda zapad ili bilo koja druga zemlja, stiče se utisak da je skoro pa potpuno ne po primanjima, ne po plati, ali skoro pa izjednačeno ovdje. Pitate bilo kog roditelja koji ima ćerku, reći će ili odbojka ili tenis, jer verovatno je roditeljima u glavi da postoji ženski muški sport, mada meni to nejasno, ali dobro, takav je mentalitet. Znači, ta baza je problem. Iz te baze, iz kvantiteta, dolazi i kvalitet. Pošto nema te baze, malo je klubova, čim nema baze, kvalitet je redak. Mi smo područje koje daje dosta kvaliteta skoro svim sportovima, ali je to suviše mala baza da bi izašao neki, ajde kažemo, brojan kvalitet. I čim nema takvih pojedinaca, ženski fudbal
tek sad poprima malo veće razmere. Ranije, pre neke 4-5 godina... Dobro, tu smo i mi kao i mediji da podržimo sve to. Naravno, apsolutno. Tako da, ajde kažemo, u tom ženskom futbolu je sad dosta bolje stanje nego pre, recimo, 3-4 godine. Ali pretpostavljam da će to sve biti bolje kako bude vreme prolazilo. Zato je tu jako važna edukacija i po školama, i ne samo dece, nego i roditelja. A vi vršite te edukacije, je li tako? Upravo tako. Mi radimo u beogradskim školama edukacije, kao što sam vam rekao malo pre. Mnoga ta deca nam na kraju završe kod nas na treninzima, tako da to što su naučili i što smo pokrenuli u školi, nastave kod nas u sali i kasnije to prenose, nadamo se i na svoje učenike jednog dana. Da će ostati u karateu, ali eto, ali ako i ne ostanu u karateu, ostaće sigurno u nekom sportu, jer zaista kad radite sa fantastičnim trenerima i ono što je jako bitno je da imamo tu osnovu i bazu i da imamo dobre i kvalitetne trenere, a mi to definitivno imamo, ja bih rekla, i u svim sportovima. Kada je karate u pitanju, koliko nedeljno treninga se, da bi se, ajde, održao taj neki kontinuitet ili koliko je nedeljno treninga potrebno, da malo uputimo bake, deke, mame, tate, deco koji nas gledaju u ovom trenutku? Nema ništa striktno definisano koliko je potrebno. Generalno, u današnje vreme, kada je previše obaveza i kod roditelja i kod dece, roditelji dovode decu kada mogu na trening. Mi potenciramo da deca budu redovno na treninzima, da nema odsustva, da jednostavno shvate šta je to. Jesu. Kod nas je takva disciplina i u pogledu dolaska i u pogledu rada. Pa sam klub vam govori naziv kluba. Mislim da tu nema šale. Upravo tako. Ali deca dolaze 2 do 3 puta nedeljno. To je neki, ajde kažem, neka mera koja je dovoljna za njihovo kvalitetno odrastanje i kvalitetan razvoj. I za to vreme oni imaju mogućnosti da se igraju sa drugarima i da uče i da usklade sve svoje obaveze. I kao što smo rekli, da se sklone sa ulica, što je u ovom trenutku najbitnije, i da se sklone od televizora, mobilnih telefona, igrica. Dakle, sada se karate, fudbal igra na igricama, ne igra se na ulici. Mislim, to je stvarno apsurd, ali od toga ne možemo da pobegnemo. To nam je realnost, to je realnost naše dece, ali mi smo tu da potenciramo na tome da to tako i ne bude. Koliko ima tih, kako da kažem, pionirskih klubova u Srbiji? Koliko se ulaže u decu? Pa, prvo da vam kažem, ulaganje u te nove klubove dolazi iz Saveza. Dakle, ako Savez što bolje uslove ponudi klubovima za otvaranje, to je pomoć u raznim vidovima, da li kroz refundiranje dolaska sudija, da li kroz terene koje grad obezbeđuje ili tako dalje. Sad će nešto u Pazovi da se otvara, koliko se sećam, neki ogromni stadion. Mislim da je da li Pazova ili Inđija. Pa nisam baš u toku što se toga tiče. U Pazovi imamo tu kuću fudbala koja je zaista jedno vrlo lepno izdanje i zaista sam srećan da postoji tako nešto u Srbiji. Što se tiče, ajde da kažemo, razvoja tih klubova koji se bave mlađim kategorijama, kod nas je mali problem u Srbiji što, izuzev nekih ozbiljnih klubova, dakle, postoji mnogo tih škola koji nemaju seniorsku konkurenciju. Dakle, tu su, obučavaju decu dok su članarine, kasnije im se jednostavno ne isplati kroz troškove da, na primjer, ima fudbalski klub koji u nekom, ajde kažemo, kadetskom ili nekom starijem uzrastu, jer ne plaćaju više članarine, samo su troškovi, to su ogromni troškovi. To je i oprema i putovanje, i treba platiti i prevoze i sudije, pretpostavljam da to sve sami plaćaju. Pa, u principu, sad za sudije opet kažemo sporta do sporta, ali prevoz, u stvari po neke sredine i obezbede prevoz iz svojih gradova, međutim, većina toga se opet svodi na leđa klubova i jednostavno gase te starije selekcije, ostaju samo školice, dok ozbiljni klubovi opet, pored tih školica, imaju i te razvojne timove zbog prodaje igrača itd. Tako da, evo, na primjer, malo pre smo pričali o rukometu itd. Svi ti sportovi kao što su rukomet, odbojka itd. su sportovi manjih sredina. Dakle, šampione iz Beograda, teško da ćete vidjeti neko veće grade, uglavnom su to manje sredine gde opština ulaže u takve klubove. I to daje rezultata na nekom, ajde kažemo, 10-godišnjem planu ili duže.
Pošto nemamo više vremena, uskoro će nam početi najnovije vesti, koji su planovi za budućnost, što se kaže onako neko poslednje kliše pitanje, neko novo takmičenje, dakle sad smo završili to svetsko prvenstvo, šta nas dalje očekuje? Znate kako, kod nas su uvek neki novi planovi u pitanju. Svake godine su tu i evropska i svetska prvenstva, balkanski šampionati, pored seniorskih ekipa tu mi imamo i takmičenja za mlade, tako da svake godine su novi izazovi. Krećemo već od nove godine, pa vidjet ćemo dok se stiče. Očekujemo medalje, bez medalje nam ne dolazite. I očekujemo vas na olimpijskim igrama. Kod nas se to podrazumeva. Naravno da se podrazumeva. Uvijek tu. Sportnet dodala nagrada. Dodala nagrada 22. decembra na Visokoj poslovnoj školi. Biće, ajde kažemo, ako možemo tako reći, sam krem sporta, bit će i dosta funkcionera iz sportskih saveza, tako da je to neki naš događaj na koji smo usmereni sada. I ako mogu da dodam samo, ajde kažemo, jedan citat dana od jedne naše bivše košarkašice, voli sebe da bi sebe volilo tebe, i onako kad sam pročitao to jutro, skrenuo je lep dan, tako da eto, to sam morao da podnesem sa vama. Nama uvek počinje tako dan, pogotovo kada radimo sa predivnim kolegama i koleginicama, nama je svako jutro tako, tako da ćete morati češće da nam dolazite u gosti da bi mogli da nas citirate. Naravno. I da bi vam svako jutro bilo ovako lepo, vedro i nasmejano. Naravno. Hvala vam puno na ovom gostovanju, mi se vidimo sa medaljama, vidimo se posle olimpijskih igara i nemojte da nam se uobrazite, setite nas se ponekad. A mi se vidimo za 22. Vidimo se.